Dobar dan i dobrodošli u konačno prvi klip mehanike iz novog studija. Mirko, zašto nema mehanike? Počeo si samo da pričaš, brate, o ovome, onome, nema više mehanike. Joj. Jedan projekat. Drugi projekat. Treći projekat. Četvrti je na parkingu. I verujte mi, zaista verujte mi, samo kad bi lupili taj subscribe, bilo bi mnogo lakše. Ajde krenemo. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Današnja tema je priprema kola za track day. Pred vama je jedan jedini, jedinstveni C2 VTS Uroša Ašanina. Kažu da imaju dva u gradu, nije istina, samo jedan je pravi, onaj drugi crveni nije pravi. Taj je fake. Šalimo se, naravno. C2 VTS 1.6, 16 ventila, TU5 JP4, spreman konačno za track day. Čestitam Uroše, skupio si muda. Šta je potrebno da bi spremio auto za track day? To je današnja tema, pa da krenemo. Samo moment. Prva stvar kad ideš na track day, treba ti, ček, ajmo ovako, vidio. Treba ti, vidiš što je za odvijanje točkova. Ako neće da odvije, treba ti ova teleskopska, razumeš, ova, to. A ako neće ni ova, mama, onda ova. Neotools za svaku preporuku. Sad, kad smo videli zašto nam koje prvo stvari treba da spremimo za track day, jer... Šta ima u kutijama? U kutijama imamo Febi Bilštenove proizvode svega i svačega. Počet ćemo od steering and suspension. Da li se Francuzi kvare? Ne, ne kvare se. Zaista, automobili koji se najviše kvare su oni koji se ne održavaju zapravo. Spremili smo, ovo je prva tura delova i bit će 3 ture delova da spremimo ovaj C2 VTS za track day. Zašto je tako? Iz prostog razloga što, ljudi moji, auto kada ide na track day može da ide kao i u slučaju ono što ste videli da ode zastava, poli, pick-up i gas. Ali naš klijent je odlučio da pripremi baš onako agresivno taj automobil. Pa smo spremili ovde gomilu stvari. Spremili smo... Da vidimo šta imamo ovdje. Španer PK kaiša. Spremili smo... Čekaj da vidimo. S koje strane se otvara? Šolje amortizera. Spremili smo hidropodizače. Spremili smo... Ja više ne znam šta nismo spremili. Spremili smo set zupčastog kaiša. Zašto je vreme i za veliki servis. Zupčasti kaiš. I ovdje imamo još stvari. Imamo španer, imamo roller i osjećam se kao dete za novu godinu, znaš. Španer zupčastog kaiša, roller zupčastog kaiša i idemo dalje. Opa, vaser, pumpe, što volim Nemce, bože što volim Nemce. Pumpa za vodu. Da vidimo što imamo još. Imamo spone, nosače spona. Imamo pločice. To je auto. Imamo, čekaj. Opa, imamo pločice, imamo krajeve spona. Imamo diskove. I što bi rekli, imamo više tetaka. Ovo je samo prvi deo stvari koje ćemo raditi na C2 VTS-u kao projektu. Tu su takođe i menjač, i volan, i šper, i gume, i štelovanje trapa, i bukvalno gomila finesa koju ćete vidjeti u ovom mini serijalu od par epizoda. Biće i gosti neki u ovom serijalu. Ja ću za početak našem drugu Urošu promenim kočnice, ispričat ćemo par stvari, bitnih stvari oko kočnice i promenit ćemo ono što je trenutno sada najhitnije, a to je kraj spone koji se baš onako ozbiljnije čuje. Idemo na posao. Volim ove dizalice zato što imaš uvek gde da turiš šrafove
i gluposti sa strane. Šta su najbitnije stvari? Stara fora. Uguran šraf, zaviješ ga malo. Sad možeš da lupaš koliko hoćeš. Bokio ćemo onu fintu, a? Aj, prođi s ove strane, molim te. Neće. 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 Ček. Neće. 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 Druže, ček sekund. Sad ću da ti... Prvo je staru kinesku poslovicu da duneš na njega. Sad ću vidjeti. Vidio. Bože. Pogledaj, zamisli ti prva stvar. Zamisli čoveka koji ovo treba da uradi na putu kad mu pukne guma. Šta bi čovek u tom trenutku trebalo da uradi? Vrlo prosto. Vrlo prosto. Popustiš šrafove na točku, ne stavljaš dizalicu, ne stavljaš ništa, popustiš šrafove na točkovima, ideš 3 metra napred, 3 metra nazad, od težine automobila, točak će da siđe sa glavčine. Eto, i to sam vam rešio. Idemo dalje. Prva stvar u kojoj ćemo početi jeste kraj spone, koji je dosta problematična stvar, ne samo za francuske automobile, već i za italijanski, za nemačke. Česta popravka, odlazi na kolima, ništa strašno, not a big deal, nije skupa stvar, nije skup artikal, jedino što imaš malo više zezancije ukoliko si serviser i ukoliko u ovom navoju ovde postoji rđa i ukoliko si mušterija, što možeš da centriraš trap nakon zamene spona, nosača spona, letve volana, viljušaka. Trap se pomera, trap nije nešto što je fiksno, dešava se da ljudi čak moraju da centriraju trap samo od toga što su udarili agresivno u ivičem. Tako da to je eto malo veća zezancija. Imamo šraf ovde, imamo tačnije navoj i imamo konus odavde do ovde. Koristit ćemo radav ciger danas ili ćemo jednostavno udariti čekićem u rukavac pošto je gusan i pošto je stari automobil kome se ništa neće desiti. Otpustit ćemo ovde kontru, otpustit ćemo ovu maticu i ide gas. Sad, odvrnut ćemo ovu maticu na sponi. Moj savjet je da, ako možete, pridržite rukom i pritisnete odozdo na gore, da se ne bi taj konus otpustio, tačnije da ne bi matica ostala da se upravo ne bi desila ova stvar. Sad ćemo vidjeti o čemu se radi. Da li se vrti konus, u slučaju da se vrti konus imamo problem, moramo da pritisnemo odozdo kraj spone da bi mogli da izvijemo ovu maticu do kraja. Izvršili smo pritisak sa donje strane na ovu sponu, time što smo stavili, kako mi kažemo, neki kažu hidrauličnu dizalicu, nosač za menjač ili za motor i hidrauličnom dizalicom skinuli smo onaj nastavak na 4 kraka i pritisli ovde da ovaj sam konus pritisne u rukavac i da mi možemo da odvijemo ovu maticu. Sad imamo srećnu okolnost da se prstom odvija ova spona. Odvijemo je. U suštini, kada ovaj navoj ovde nije truo, dnevnik čoveče, imamo srećnu okolnost, znači nije teška ni popravka. Ova popravka bukvalno može da traje 5 minuta ili 2 sata. Neko je stavio mast, podmazao ovaj navoj i mi nemamo nikakav problem. Već pre montaže nove uporedit ćemo da li je to to. To je to. Stavljamo drugu i završen posao, mili moji. Idemo, kad stegnemo ovo, kontriramo, stavljamo maticu i kraj. Navoj je već masan, tako da ne moramo da dodajemo mast. Ako neko hoće, može da doda još više i
to je to. Idemo na diskovi pločice nakon što stegnemo ovu kontru i stegnemo novu maticu. Nova matica je naravno sa ovom plastikom unutra koja sprečava odvrtanje. Idemo. Zašto je spona zapravo bitna? Spona je bitna iz razloga što ukoliko bi ona toliko propala, evo sad ćemo da skinemo ovdje gdje je moja ruka, vidiš maticu, jel tako? Sad ćemo skinemo ovu maticu odavde i improvizacijom ćemo reći da ova spona je totalno prolupala i da jabučica ova koja se nalazi unutra je ispala iz svog ležišta iz ovog materijala. Šta bi se desilo u vožnji? Točak bi se okretao, vi biste pomerali volan levo-desno, spona ispane, točak ide gde god on želi. Može da ide napred, levo, desno, može da ide gde god želi. Spona zapravo diktira pravac kretanja točka i to je ono što je jako opasno ako nije ispravno, a košta 2000 dinara ili 1000 dinara ili 3000 dinara. Nije bitno uopšte koliko košta. Bitno je da bude ispravna. I bilo koliko kaže na tehničkom pregledu, vratili su me zbog krajeva spona, zaista razmisli o tome da li želiš da prilikom vožnje se desi ovo. I točak da krene šeta sam od sebe. Stabilizator kad ode, nije problem. Šolje amortizera kad odu, nije problem. Amortizeri kad odu, utiču na kočenje, ali nije problem. Spona kad ode i kugla, veliki problem, druže. Druga stvar na redu jesu kočnice. Danas ćemo, vidjeli ste mnogo klipova o kočnicama, zaista znate da ne mogu da izmislim, potpuno da izmislim sad neke stvari koje neko već nije rekao da ja sam nisam rekao. Kočione pločice, šta je najbitnije, skidamo pozadi šraf, dižemo šapu na gore, čekaj moment, evo već sam ga popustio, jel te što bi čekao snimanje. Samo da dodati moje šrafciger, Bože, My Trusty Neo Tools, znači šrafciger, dižemo gore, prebacujemo, vadimo kočione pločice. Bez obzira na to koliko mesa imaju, stavljamo druge, uroš planera ozbiljno da koči. Spuštamo sad ovu šapu ovde, vraćamo šafić i spremamo se da skinemo kočiona klješta. Pozadi imamo dva šrafa, sad ćemo skinemo ta dva šrafa i da skinemo disk. Na disku imamo ovaj veliki distancer, sad ćemo probati možda njega da skinemo. Nema trika, morat ćemo i ovu distancu da skinemo, koja mu daje mnogo veću širinu točka nego regularnom. Skinut ćemo distancer, skinut ćemo disk i idemo dalje. Dosta mi je lakše da odvijanje ovih stvari, za odvijanje ovih stvari koristim krutu ručku. Dosta je jača, čvršća i ne opterećujem krckalicu. A pištoljem ponekad nemaš dovoljno prostora. Evo ga jedan šraf. Sad ćemo skinemo i drugi. A ono što bi nam dodatno olakšalo pristup jeste da je sada ključ u bravi i da je volan otključan, da možemo da jednostavno zavrnemo ovaj točak na pun levi. Imali bi dosta više prostora s ove strane. Pošto se nismo setili da ostavimo ključ u bravi, onda Mirko mora malo ovde da traži položaj i prostor. Skidamo ovu šapu, skidamo ovaj disk kočioni. Zašto sam ga tako lako skinuo? Zbog toga što su pukla oba šrafa koja ga drže. I to nam je čuveni rukavac. Rukavac, senzor ABS-a, rukavac na sebi, evo je kugla, ležaj je iza ove glavčine, nalazi se ležaj točka, dole nam je kugla, viljuška, sa strane spona, nosač spone, letva, senzor ABS-a, poluosovina i homokinetički zglob s ove strane i gore amortizer i stabilizator. I šta je tu teško? Ništa. Šta nam je jako bitno? Glavčinu ćemo da očistimo, stavimo malo bakarne masti i prošli put kad je neko ovo radio, mislim da znam i ko, to sam ja, to je Fakir, tačnije to je Fakir, Raša i ja. I Andreti je bio tu, moram da kažem. Očistiš glavčinu, staviš neke bakarne masti i onda bapneš disk i klješta i to je to.
idemo stavljamo nove diskove. Tu su nam kočioni diskovi. Na njima je naravno sloj nanešen farbe, masti, nekog maziva protiv rđanja, tako da ćemo klinerom očistiti naležeće površine za pločice i tek onda montirati sam disk. I normalno, završeno sve. Ček taman da vidimo da li ima... Pa ima gita tu, znaš, nije strašno, ali pravi auto za track day. Montirane su pločice, kočione, diskovi, podmazani klizači, promenjeni ovi mali ustrani limčići, naštelovane spone i ovo je kraj današnje epizode. Imamo još 30 dana do track day-a i imamo još nekoliko projekata koje ćemo vam otkriti u sledećih 30 dana nevezano za ovaj automobil. Zašto sam sačekao s ovom pričom tek na kraju? Zato što realno provalili smo da upadnete u klip i čekate tu informaciju koja vam treba na početku i zapalite iz klipa. Da li treba kupiti C2 VTS? Da li treba kupiti C2 VTS? Da, jako zabavna vožnja, jako dobar automobil. Zaista, ako vas ne interesuje potrošnja, jer troši 12 litara, ali oko svega ostalog, dobar auto. Podelit ćemo pripremu automobila za track day na dve stavke. Prva stavka, spremio sam auto za track day, označavaće sipao sam gorivo. I kupio sam već spremljen auto za track day, ili nespremljen, ali idem na track day i sipao sam gorivo. I platio sam kontizaciju i sve živo. Druga ona strana, pripremam auto za track day, je ova, like strana. Menjam kočnice, menjam trap, menjam hidropodizače, štelujem ventile, radim veliki servis, menjam gradaciju ulja, proveravam antifriz, proveravam kočnice, pa onda idemo dalje. Štelujem trap, menjam kočnice, stavljam drugačije, bušim diskove, radim centriranje trapa 16. put, stavljam full slick gume, štelujem šolje amortizera, stavljam šperu menjač. To je druga strana. Mi smo danas uradili ove dve stvari i u sledećoj epizodi radimo nove dve stvari. I vidjet ćemo koliko ćemo Urošu izbaciti love iz budžeta za ovaj track day. Nadam se da će hteti posle njega da se druži s nama. A vi lupite subscribe i spremite svoj auto za track day, jer ulica nije trkačka staza. Ljubi vas, brate. Ćao! It sound right, boy.